Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, sa mnom je pobednik Jan Berus. I pre početka da ti se izvinim što sam napravio grešku lapsus, Jan Berus, a ja sam napisao Jan Berus, tako da. Dešava se i najboljima, brate. Svi napravljaju neke greške u životu, tako da, it's okay. Jel opraštaš? Prosto. Top. Sve dobro. Kako si zadovoljan sa pobedom? Pa ništa, zadovoljan sam. Borac je iskusniji od mene. Sve se je odvijalo tako kao što sam mislio da će sve. I to je to, trebao sam nekog submit od sad, jer je trener dao ljubičasti pojas, tako da već je u Kopru, tako da sam trebao to pokazati da zaslužim pojas. Borio si se pred domaćom publikom u Ljubljani, jesi imao neki možda pritisak pre borbe, kako ćeš odraditi ovu borbu? Nemam tu pritiska, ja sam, kad je publika mene to diže, prva borba mi je bila najstresantnija, ali kako se kaže, nemam pojma, najviše stresa sam imao takav zbog protivnika. Tako da sad meni to samo, ja kao što sam rekao u intervjuima, ja jedva čekam borbu, sve drugo me boli, tako da, to je to. Jesi ispoštao taktiku za ovu borbu, šta ste se dogovorili, ili bi išlo sve po planu? Sve je išlo tako po planu, mislim kao što vidite nije ni za štarto, zbog game plana što sam tako trzao i to je to. Kakav si očekivao početak od Jovana, kako će ući u borbu, sve što? Zbog sve borbe koje smo pogledali, ja sam mislio da će više, kad sam počeo malo trzati, da će on navalit, kako se kaže, srgat. Da, pritisak da vrši. Pritisak kao da ide serijski boks, kao što je radio prošlim mečevima. Ali nije napravio to. Ja sam mislio da će ga tako nakvotirat, jer teško nekog nakvotirat kad ide nazad. Dobro sam ga sumitio, nije loše. 3-0 skor, tvoja prva pobjeda, prva borba na FMC-u, prva pobjeda, dve si ostvario na VFL organizaciji. Kako ti se sviđa FMC organizacija? Pa, mislim, gledate, puna arena, mislim da to, ko nije sad nastupo, ko nije uzuo te prilike, malo ste zajebali. Tako da, mislim, ko će tako nafilat arenu, ja sam samo zadovoljen kao da sam mi dali priliku. I što je sljedeće, možda će mi špitat, ništa, slušat ću trenere, što će trener reći i to. On ima moja karijera u rukama. Da, pominjala se borba protiv Veljka Aleksića, da li to može da se desi u budućnosti, zašto nije bilo te borbe? Vidiš, meni je sve jedno koje, ali trener mi kaže da će biti taj i taj i to je to. Mislim, ja sam otvoren, naravno, ali ako mene pitaš, kao što poznam trenera, možda će se to desiti, možda za godinu dana nešto tako, na FNC eventu. To je to meni sve jedno, ko je decit. Da, za kraj, kome posvećuješ ovu pobjedu, ko je najviše zaslužan, ko ti je najviše pomogao, ko ih priprema? Pa tu, naravno, trenere mi stoji op strani. Oni mi, mislim, grade karijeru, grade kako treba živjeti, kako se treba trenerat. Zašto su takvi rezultati sada? Zbog toga jer imam te trenere koji mi pričaju što trebamo raditi. Ja u amaterski karijeri, ja sam bukvalno sam sam ono, šta ću sad trenirat. Jednog dana sam rekao možda ću tu trenirat, znaš, idem na taj trening. Tako da, svi kažu da sam talenat, naravno da ja sam. Ja se slažem s tom, ne želim biti ono ego da imam, ali trebaš imati trenera koji ti pričaju šta trebaš da radiš. Jer oni vide tvoje mane, tako da. Ništa. Hvala, ja želim ti se zahvaliti što smo odradili intervju, nadam se da će uskoro biti ponovo intervju. Može, i još jedno izvinjenje, da me ovi Slovenci ne čekaju, brati, ispred dvorane tamo zbog tog s u š, brat. Reci da me poznaš. Ovo je bio Jan Berus, zapratite Jana, zapratite MMA Respekt, a mi se vidimo uskoro.